Nije Pirot slučajno izabran za organizatora, znači, ovog kongresa. Jednom prilikom dok smo sedeli, poznavajući pre svega doktorku Vladanu, doktor Radovana, znam i Bojana, znao sam da na naš predlog, da mi imamo dosta i ideja i energije i mladosti, jesu oni malo stari od mene, ali u duši su mladi. Pored toga što imamo ideje i to, nama treba neka i podrška i to sam znao da će na naše može i da li hoćete da se odgovori hoćemo i koliko možemo, pomoći ćemo. Zato im se stvarno zahvaljujem. Zahvaljujem se i Srpskom lekarskom društvu podružnice Pirot, doktoru Liliću, koji nam je takođe izašao u susret i koji će isto biti na otvaranju kongresa. Svečano otvaranje kongresa bit će, znači, u 18 časova u hotelu Ana Lux, tako da pozivam sve koji žele da dođu da vide, znači, kako izgleda otvaranje međunarodnog kongresa. Sam kongres je uvod u Međunarodni dan urgentne medicine, 27. maj, koga će, naravno, i hitna medicinska služba Doma zdravlja Pirot da obeleži, a i samo društvo lekara urgentne medicine toga dana da obeleži.